Kaže pa je ova druga utakmica bila malo teža, evo prva šta je bila. Prvo tako mi sad nije to da se nađe neki razlog, ali mi smo imali problem u prvu utakmicu, mislim u putovanje, gde smo putovali 34 časa iz Prištine za Zenicu, jer smo imali problem u carini, ali to nije sad važno, važno je da su bile dve dobre utakmice, i prva je bila dobra i druga je bila dobra. Mislim da bismo bili, da ima u rukometu ko što je u fudbalu, ja mislim da bi bio realno nerešeno i prva i druga utakmica, ali kraju, na kraju kažem da Čeliko će stidom na pobedu na dve utakmice i mnogo uspeo u daljem takmičenju, gde su, mislim, sad 16 najbolje ekipe u, mislim, u Čelečku.